Dobro veče. Dobrodošli u novu sezonu TV specijala Dođite na stadion. Pripremili smo za vas jedan komentar koji predstavlja neku vrstu oproštaja od jednog od najboljih fudbalera koji su ikada igrali u fudbalskom klubu Partizan, ali i analizu šta ponašanje fudbalskog kluba Partizan prema tom igraču otkriva o budućnosti tog kluba. Pripremili smo ekskluzivni intervju koji nas uvodi u proces privatizacije fudbalskih klubova, jednu najavu posete Americi koju planiramo za april mesec ove godine. Dobrodošli u danas konferenc centar. Nakon 3,5 godine, bezbrojnih trofeja i pobjeda, Partizan napušta jedan od najboljih igrača koji su u proteklih 10 godina nosili crno-beli dres. Čovek koji je po mnogo čemu ostavio neizbrisiv trag u srpskom fudbalu, bez obzira na navijačku pripadnost, odlazi na krajnje sramotan način iz Srbije i Beograda, ali ne na način koji neće imati svoj komentar. Pre Moreire, Partizan je znao 17 godina da ne pobedi na Zvezdinom stadionu. Dešavalo se da pune 3 godine u večitom derbiju ne postigne ni gol. Sa dolaskom ovoga čoveka, umesto kompleksa zvanog Marakana, ustanovljen je jedan drugi kompleks koji tek treba da se prekine. Veliki klubovi koji imaju ljubimce, navijača kao i svi ostali, od tih navijača prave brendove, koriste njihovu popularnost, ne bi li im na neki način podigli i komercijalnu i svaku drugu vrednost. Tretiraju ih posebnim resursima, promovišu zbog interesa kluba. Moreirina popularnost bila je više mana nego prednost. Uprava, stručni štab, sportski menadžment nisu skrivali svoju mržnju prema njemu, bez obzira što navijači kroz ovakve snimke otvoreno pokazuju žalost i tugu zbog odlaska ovog čoveka. Na jedan krajnje sumnjiv način, jedan od najboljih fudbalera koje je Partizan ikada imao, beži u Kinu, dobija kazne od Partizana od po 200.000 evra uz okolnosti koje su u najmanju ruku sporne. Šta je važno reći kada je reč o ovom slučaju? Ako je ovo moguće uraditi ovom čoveku, šta je moguće uraditi nekome drugome? Da li je ovo neki novi tajkunski model upravljanja fudbalom koji nas tek očekuje? Da li je ovo fudbalski klub Partizan ili veterinarski zavod? Da li se ikada u istoriji Partizana dešavalo da jednog čoveka ismevaju zbog njegove povrede? Da kao što su svi u javnosti mogli da vide, kada je bila prva utakmica kvalifikacija Lige šampiona Partizan-Anderlecht, kada je brutalnim startom Moreiri skoro slomljena noga, da se u klubu faktički svi smevaju sa njim i govore kako je on to izmislio zato što nije primio platu. Čovek koji je igrao kada je umrla majka, čovek koji umalo nije poginuo na utakmici Lige Evrope protiv Sevilje, tako što je stavljao glavu tamo gde mnogi ne bi stavljali nogu. Čovek koji nikada nije udario svog saigrača pesnicom, kao što su neki drugi igrači Partizana radili. Koji nikada nije pokazivao srednji prst navijačima Partizana, što su neki drugi igrači radili, ali oni, naravno, nisu bili tako drakonski kažnjeni kao što je kažnjen ovaj čovek. Na kraju, Almami da Silva Moreira završava karijeru kao da je uzeo Partizanu 3 titule, a ne kao da ih je doneo. Napušta kao ratni zločinac, kao da je najgori čovek na svetu. To je barem slika koju postojeća uprava Partizana želi da plasira navijačima. Ovo je samo jedan od spotova
koji trenutno na internetu navijači Partizana emituju da pokažu da od te medijske manipulacije nema ništa. Vrlo je važno jedno drugo pitanje. Da li bi ovakva stvar u istinski, zdravom i privatnom klubu ikada bila moguća? Da li bi neko u svom klubu radio ovakve stvari kakve se rade Almami da Silva Moreira sada? Odgovor naravno znamo. Ovakvo ophođenje, ovakvo otpuštanje, ovakvo maltretiranje moguće je samo u fudbalu u kome je sve svačije i ničije i u kome nema elementarne odgovornosti. Njegova plata od 450.000 evra godišnje bila je velika. Trebala je da se smanji. Sada su dovedeni igrači koji će igrati od 27. februara do 29. maja. 90 dana. I dobit će veći novac nego što je Moreira primao za celu godinu. Ko će se, naravno, toga setiti u maju mesecu? Ko će se u maju mesecu setiti ovoga čoveka koji će tada, bežeći od dobrodušne uprave fudbalskog kluba Partizan, igrati u drugoj kineskoj ligi? Upravo zato ovaj komentar jeste posvećen oproštaju od Almamija da Silva Moreire. Čoveka koji je ih sigurno imao mana, koji je kao i svaki drugi čovek imao grešaka, ali sasvim sigurno nije zaslužio odlazak bez oproštaja. Od 2000. godine pa do ove 2011. veliki deo privrede u Srbiji je privatizovan. U decembru prošle godine u skupštinsku proceduru ušao je predlog zakona o sportu. Zakona koji bi trebao da otvori vrata privatizaciji i u fudbalskim klubovima, koja bi trebala da na neki način otvori investicioni ciklus gradnje novih multifunkcionalnih stadiona. Tako je to na papiru. Realnost govori da u životu, u ovoj Srbiji ovakva kakva jeste, tajkuni uvek uspeju da izlobiraju izmene zakona, što kroz vladu, ako ne prođe kroz vladu, onda kroz skupštinu, i da na kraju, kao i ostatku privrede, ogroman broj privatizovanih preduzeća ode u stečaj i na kraju od celog procesa koji treba da znači modernizaciju dobijamo bankrot i desetine hiljada ljudi bez posla. Hoće li se to ponoviti i u privatizaciji fudbalskih klubova? Hoće li tajkuni izlobirati još jedan zakon i još jedan privatizacioni proces na način da u privatizaciju uđu hiljade klubova, a da ogromna većina tih klubova na kraju završi ugašena, u stečaju i pretvorena u neke druge lokacije? Hoće li država investirati u stadione ili će omogućiti privatnim investitorima da to rade? Kako obezbediti da ovaj proces koji je neminovan prođe bez skandala, afera i privatnih interesa? Za ovo prvo izdanje u našoj novoj sezoni pripremili smo ekskluzivni intervju sa Vericom Barać, predsjednicom Saveta za borbu protiv korupcije Vlade Republike Srbije. To je naravno sve bilo mnogo važno da se pre svega jasno vidi, ako su i bile greške, onda da se vide da se one ne ponavljaju. Zato i prošli put kad smo pričali, mislili smo da ćemo sada, kad razgovaramo, već imati zakon sa jasno definisanim pravilima, koji bi naravno trebao da izbegne sve ove mogućnosti za malverzaciju, za razne uticaje koji se ostvaruju na te načine. Međutim, sama činjenica da nije donet zakon je već veoma zabrinjavajuća, zato što je taj proces te faktičke privatizacije već odmakao. Sve dok ne vidimo, makar taj predlog zakona koji odobri vlada, nećemo videti da li je ovo deo iste prakse koje smo imali do sad, ili se možda u nekoj oblasti postoji volja da se nešto promeni, posebno zato što to nije vrednost samo u stadionu i u infrastrukturi. To je vrednost u samom vrednosti sporta i toga što je za društvo kao opšta stvar veoma važno. Nećemo mi razoriti samo lokacije. Mi ćemo razoriti... Mi ćemo ugasiti fudbalske klubove. Mi ćemo ugasiti na kraju i ono što sport donosi kao društvenu vrednost.
suština u tome i nije u vrednosti stadiona, je li tako? Na kraju to je nešto što je uslov da se time bavi. Suština je u mladim ljudima, u sportskim aktivnostima, u osnaživanju nečega što je veoma važno za bilo koje društvo. Ovo je samo pravljeno da bi se to moglo raditi. Ono što je problem, čije je to u stvari? Ima li vlada stav sada? Šta je čije? Šta je čijim novcem građana? Šta je tu državno? Šta je sportskih klubova? Kakav je status sportskih klubova? Ko je njihov vlasnik? Znači, zašto se ta... To su najvažnija pitanja. Zašto su ona nejasna? Zato što su u tom nejasnom najlakše rade nezakonitosti. Znači, sve što znamo od Danone, a preko ozbiljnih firmi koje su htjele da grade kargo centar na aerodromu, sve te druge stvari, svi su zbog korupcije napustili Srbiju. Zbog toga i ovi koji su htjeli da ulažu u sport i u stadione, moraju da odustanu. Jer ta korupcija ih ugrožava. Prosto to nije sigurno, nije sigurna investicija. Jasno nam je zašto se to radi. Zato što kad oterate ozbiljnu konkurenciju, oterate strance, onda ste vi ovde neko ko je najjači na terenu, je li tako? I vi postavljate uslove. Pa to je samo u interesu tajkuna. U kojima, za čiji interes, inače, čitav proces privatizacije napravljen. Znači, to sada kad pogledate, to je jedna vrlo uska grupa ljudi za koje je čitav koncept napravljen. I gde god su oni nešto radili, sve je propalo. I zaduživala se država. Da bi sad istovremeno mogli njima da poklone te lokacije, oni će istovremeno da se ovako javnost ne seti, da počnu priču o izgradnji. Ovde to često ljudi ne prepoznaju, jer mi sve vreme bacamo nešto što smo gradili generacije, što smo decenijama gradili, da bi sad pravili nešto novo. To na kraju radimo i u preduzećima. Zašto bi neko prodavao naftu, gas, vodu? Mislim, to ne radi nijedna država na svetu. Ali ako vašom državom upravlja interes jedne šačice ljudi, kojima je bitno da izvuku novac odavde, ima je sve jedno koliko će država da se zaduži. Jer oni su svoj novac već iznali. Je li tako? U ostalom, ni danas ovde nisu poreski obveznici. Oni ne dele, da bome, oni ne dele našu sudbinu. Znači, zašto bi bilo ko pravio nešto što već ima? To prvo, niko normalno, to nema veze sa zakonom, to nema veze sa zdravim razumom. Znači, mi bismo trebali, ako imamo nekakvu ideju kako ćemo da očuvamo nešto, šta su nama vrednosti za koje nam trebaju neke uslovi, ako je to sport, kako da sačuvamo najbezbolnije ono što imamo, sa manje troška, i kako sutra da to održavamo tako što ćemo uvoditi neke druge sadržaje, ne opterećivati budžet. Vi vidite da se ovde nemilice zadužuje država, odnosno zadužuju se građani, a da se istovremeno potpuno uništava ono što već imamo. E sad, zamislite šta će se desiti sa sportskim klubovima, sa stadionima, jer ja sam gledala, na primjer, za Zvezdu još pre godinu, dve dana se u medijima, pošto su oni potpuno kontrolisani, o stadionu Zvezde govori kao lokaciji. To nije lokacija, to je izgrađeno, građevinsko zemljište je privedeno svoje nameni. I svaka, ne svaka država, nego svaki vlasnik koji je pravi vlasnik. Vi ne treba nigde vlasniku da kažete da vodi računa o svojoj svojini. Osim u Srbiji. Osim vladi u Srbiji. Vi samo ovde vidite vladu koja se ne ponaša kao vlasnik, a jeste, ona je u jednom trenutku, znači ona je vlast, ali je istovremeno ona vlasnik onoga što je u državnoj svojini. Gde vi treba da kažete vlasniku popravi krov prokišnjavanjem kuće, propašće ti kuće? To nigde ne piše i ne treba da piše, jer se smatra da je vlasnik poslovno sposoban i da je onaj ko nije, njemu se postavi staratelj. Znači, pre rata je postao institut u građanskom pravu, starateljstvo radi rasipništva. To treba uvesti ponovo kod nas. Zemlja iz koje koncept gradnje novih multifunkcionalnih sportskih objekata potekao jeste Amerika. Koncept gradnje stadiona koji su u jednoj šoping centri, bioskopi, hoteli, stambeni kompleksi, zaživeo je upravo u toj zemlji i odatle je faktički prenet
u Evropu i onda iz Evrope u ceo svet. Upravo zato fudbal koji je bio poluamaterski sport 60. i 70. godina postao je komercijalniji od olimpijskih igara. Upravo zato što je taj koncept multifunkcionalnosti iz Amerike primenjen na takmičenja poput Lige šampiona, Lige Evrope i velike nacionalne lige koje se igraju u najvećim evropskim državama. Upravo zato danas Konferens centar imaće tu privilegiju da u aprilu mesecu kroz jednu posebnu posetu poseti New York, Philadelphia i Atlantic City u Sjedinjenim američkim državama i kroz razgovore sa raznim činiocima te gradnje i tih objekata prikaže javnosti u Srbiji kako u praksi izgledaju multifunkcionalni sportski objekti u svom najboljem svetlu, kako taj proces izgleda iz ugla gradonačelnika tih gradova, ljudi koji se bave bezbednošću, ljudi koji se bave komercijalnim izdržavanjem tih objekata tokom cele godine. Pripremili smo kratki prikaz objekata koje bi krajem aprila ove godine trebali da posetimo i da sa te posete napravimo jedan poseban specijal koji će gledalci SOS kanala takođe moći da vide. Sledi prezentacija sportskih objekata u Njujorku koje ćemo posetiti u aprilu. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom našem premijernom izdanju TV specijala Dođite na stadion u našoj novoj sezoni. Od sada pa svakog petka u 21 čas na SOS kanalu nastavlja se ovaj serijal koji za svoj cilj ima unapređenje infrastrukturne i ekonomske održivosti fudbala u Srbiji. Hvala vam na pažnji, vidimo se za 7 dana samo na SOS kanalu.